I dobar dan ljudi, dobrodošli u 8 Ball Pool. Danas ćemo igrati jedan dvoboj biljada pa da vidimo da li smo sposobni nekog pobijediti, ali prije toga okrenut ćemo ovo kolo pa da vidimo da li smo sposobni nešto osvojiti možda. I osvojit ćemo kao uvijek šipak, a to je, vidi, još jedna vrtnja kruga. Da vidimo šta ćemo dobiti. Dobit ćemo 150. Super, kako sam sretan. Mogli smo dobiti neke božićne poklone možda, ali ništa. Hoćemo li ići na turnir? Ajde, idemo na turnir. Zašto ne? Za 1000 ovdje ispred vas ljudi moramo proći prvo kolo pa drugo kolo i u trećem kolu u finalu pobijediti protivnika koji će sigurno biti jak. Ali prvo kolo moramo proći. Ako zeznemo nešto loše nam se piše, čekamo protivnika da nam se pojavi, a mi prvi pucamo. Ako vam se sviđa ova igrica, naravno i dalje ćemo igrati. Postavite like, postavite share, subajte se na moj kanal. Ćemo i dalje nastaviti igrati, ali sad sam u nezavidnoj situaciji. U zavidnoj situaciji. Evo ljudi, dok mi čekamo našeg protivnika, možemo ovako malo pričati. Došli smo do polufinala, a jedva da smo imali jedan udarac i to totalno nepravilno. Pa evo, šta da kažemo, jako sam zadovoljan, jako sam ponosan na sebe što nisam ništa morao napraviti da dođem do drugog kola. Evo, dalje, šta da još kažemo. Evo, jedan protivnik Dave se pojavio, on je u drugom polufinalu. Blue Savoy izgleda da je blizu toga da prođe u drugo kolo. To će biti možda naš sljedeći protivnik, on ima 100 zvijezdica. Bilja, jedan izgleda jako perspektivan igrač, dobar, to jest ja sam perspektivan, a on je već profesionalac. Možemo pogledati njegov skor, recimo on ima 3588 osvojenih turnira, čudo. On je VIP, vidite koliko je osvojio coinsa. A mi smo osvojili do sada 218.975. Imamo 3 pobjede za redom, ne 4 pobjede za redom. Imamo 120 osvojenih turnira, 1155 pobjeda. Eto, možemo biti zadovoljni i semi-pro smo, a blizu smo nove zvijezdice. Ja se nadam da ćemo ju uskoro dobiti. Ali nažalost ne protiv ovog sljedećeg protivnika. Ako to bude Blue Savoy, onda smo ladno, ljudi moji, možemo slobodno se izraziti, najebali. I evo, dobili smo mi Blue Savoya. Dave čeka svog protivnika. Sad smo ga najebali. Najgoreg mogućeg protivnika smo dobili i nije mi drago što smo to, a to nismo zaslužili, definitivno. Čekamo ga da dođe, najbolje bi bilo da odustane Blue Savoy. Hoćeš li odustati? Imamo još 20. Pitanje je hoće li se pojaviti on u dvoboju, imamo 20 sekundi, čekamo ga. Pa najvjerojatnije neće.
Koje sam ja sreće, koje sam ja sreće, još 5 sekundi. Hoće li se on pojaviti? Neće. Hoće. Čekaj, šta se dešava sada? Nisam shvatio. Jesmo li mi u finalu ili nismo? Šta li se ovdje dešava u ovoj igrici? Piše da tekma počinje. I Viktor Drogba je pobjedio, ušao je u finale. Da li je to moguće, ljudi? Ja ladno do ulaska u finale sam imao jedan netočan udarac. U drugom finalu, u polufinalu smo imali Blue Savoya koji je odlepršao odustao, a sad smo u finalu, imamo šanse da tu osvojimo turnir bez toga da smo uopće igrali praktički. To je interesantno. Prilično možda će biti dosadan ovaj klip, zato jer smo očekivali najviše 3 dvoboja, a mi smo odigrali 3 dvoboja, s time da 2, tako reći, nismo uopće igrali. To je Blue Savoy je odustao, ne znam zašto, valjda se zasitio biljara, no mi nismo i nadam se da ćemo pobijediti. Biće naravno moram čestitati Božić svima koji slavite, sretnu novu godinu, nadam se da ćete dočekati novu godinu uz svoje najbliže i da ćete uživati u svakom trenutku koji će vam donesti nova godina. Nemojte se najest previše, nemojte previše popiti, budite umjereni, ali uživajte. Evo, Dave izgleda da napreduje u ovom finalu, to jest napreduje i traži svoj put prema finalu protiv nas. Mi, nažalost, ovaj dvoboj ne možemo gledati uživo, jedino ovako gledat neke porukice koje nam pokazuje mini klip. Dave je sada promašio, Davidu je ostalo još 3 lopte i tu će biti grčevita borba, a mi se dosađujemo i čekamo svog protivnika. Evo, i ovo će ući u ovaj klip, bez obzira što praktički nismo ni zaigrali do finala, ali eto, možemo malo popričati. Još mu je ostala jedna lopta, to je ona crna lopta, i David ulazi u finale protiv nas. I ulazi protivnik David koji ima 44 zvjezdice. Po meni je protivnik koji je dostojan da izgubi protiv nas. Pa ajmo vidjeti ko će imati prvi priliku da puca. Da udara loptice imat ću ja. I naravno Viktor Drogba Radenković neće imat sreće i neće ništa pogoditi. Tu možemo sada tražiti put ka nesreći. Koja sreća! Ovo neće ući, kako se sjebo čovjek. Naša ulazi. Sada samo mirno moramo sve udarat. Da li ovo može ući? Može. Ljudi, na dobrom smo putu da nešto osvojimo. Sad ćemo ovo uputit. Neće nam uspjeti ovo.
ali nije ni on u nekoj zavidnoj situaciji, nema izbora, mora puknuti 13-icu, puknuo je katastrofalno. A boga mi nemamo ni mi puno izbora, ali evo, uspjeli smo puknuti svoju, imali smo malo sreće, sad idemo na dvojku i pogodili smo dvojku. Sad idemo zelenu šesticu. Ne bijela, sada smo sve upropastili. Ali dobro, on ima ove tri, vidite, poredane malo nezgodno, tako da će njemu biti to dosta nezgodno pogoditi, a ovdje on neće pogoditi. Tu možemo sebi namjestiti, malo nam šteka, tu, da, tu, čekaj, čekaj, ne, šta je bilo? Idi u tri pičke materine. Zašto nam šteka sada? To je nešto do frapsa, sigurno. Kako ćemo mi puknut ovo? Ej, nemoj mi štekat. A ja sam čovjek koji nema sreće u životu. I on će ovo fulat. Nemoj mi štekat. Pustio sam. Puknuo sam. Kako je ovo štekanje, ovo nisu istine. I ajmo. Ide. Jel ide? Gdje ovo ide uopće? Ovo ide njemu. Kako je ovo katastrofa. Kako ovo šteka. Ovo je čudo kako ovo šteka. Hoćemo li mi normalno odigrat neku dvoboj? Ili možda i njemu čak šteka. Evo, sada nam se vraća. I ubacujemo njegove dvije kuglice. Super! Ali on nije u toliko zavidnoj situaciji. Nam je ostala ta jedna četvorka. On će pucat 12-icu, to mu je najbolje rješenje. 13-ica ne stoji loše, mi moramo tražiti sreću u desetki, ali on će to znat odbiti, izgleda. Ne, izgubit ćemo ovo. Imali smo sve i onda nas je uhvatilo jedno glupo štekanje. To je čudo kako nas je štekanje uhvatilo. David će pobijediti. Ili možda neće. Ako zajebe ovo, onda neće. Neće zajebati. Izgubili smo, ali zbog jednog glupog štekanja totalno smo izgubili, nažalost, ali eto, ljudi moji, šta je tu je, borili smo se, da nije bilo štekanja, bila bi sigurna naša pobjeda, budite uvjereni u to, ali eto, nažalost, drugi put ja se nadam da će biti bolje. I eto, ljudi moji, pratite moj YouTube kanal, uživajte, sretni vam praznici i doviđenja.